Zabranjeno je muslimanu da uzima imovinu drugih ljudi na način na koji oni nisu zadovoljni. I zabranjeno mu je da uzima imovinu drugih ljudi na način kako su oni zadovoljni, ali mu šarijat to nije odobrio. Koja je to količina imovine koju čovjek kada uzme od drugih ljudi nasilno smatraće se fasikom, griješnikom? To nije definisano šerijatskim tekstovima. Koliko god da uzme od drugih ljudi nasilno, može ući u propis fasika, griješnika. Neki motezile kažu to treba preko 200 dirhema, neki kažu treba da bude preko 10 dirhema, neki kažu treba preko 5 dirhema, neki kažu dirhem, pa naviše, šta god da uzme. Jer je poslanik, sallallahu sallame, na oprosnom hađu rekao vaši životi i vaši imeci su sveti među vama. Pa šta god čovjek da uzme od drugih ljudi, od njihovih imetaka, a oni nisu time zadovoljni, a na nepošten način smatra se, znači, fasikom.